koja se priprema, odnosno neka da se želi. Cure, izvolite. Polako, nemojte se samo Pazi, jako me. Vidi, Mati. Mati to ne zna. Godine. Hvala curkama. Dok se treba završiti pozornicu, četvrta ekipica čeka svoj red. Bravo! Proba, ako želiš, naravno. Jej! Čekaj da vidimo sliku, aj nema sad tako. Skiniti jasno. Hvala curkama. Bravo, bravo, može još jedan pljesak, ajmo malo jači, tako je, tako je. To je to. Ajmo zadnji. Jedna mala informacija, imamo volontere Crvenog križa okolo, pa ako za ne daj Bože da vam zakupa, slobodno im se obratite, ali držimo fige da sve prođe u redu kao što do sada ide. Curke, polako. Hvala curama, hvala. To bi bilo sve od... Ajde sad dođi, nema. Bravo. Patike, čekaj. Čekaj. Lara, odi. To je za preći ovdje. Nisam drugo. Samo i Dovim kolub napred, Jakov. Op, bravo.
Nema, ne,